Pozdrav ekipa, Borna Zuber ovdje. Evo idem se naći sa kolegicom, napokon je uspjela naći par minuta za mene da joj donesem ove powerballse. Tako da, kiša pada pa sam morao plastičnu vrećicu uzeti da se to sve ne smoči. Pripremio sam je 80 komada i to ću joj ostaviti i vidjet ćemo šta će ona s tem napraviti, jel? Tako da, ja se veselim ljudi, prvi feedback dolazi uskoro. Pozdrav!